dobrodošli na moj YouTube kanal. Za sve one koji ne znate, ovo je Rosička 96 ili moja mlađa sestra. A za sve one koji ste prvi put na mom YouTube kanalu, ja sam Rosička 91 ili Marija Rosić. Hoćeš nešto da kažeš, da se predstaviš, neke osnovne stvari da kažeš o sebi? Mislim da svi već znate ko sam ja. Šalim se, ništa, pa ljudi znaju u suštini sa kim danas snimaš, jer si to već rekla na Instagramu. I iako ja to nisam znala, ja sam poslednja obaveštena o tome, ali okej. Okay. Ništa, danas odgovaramo na vaša pitanja. Zajedno. U stvari, koliko smo mi iste, različite, koliko imamo osjećaj? Da, stvarno nismo, znači ništa, nisam prelistala pitanja, jer sad sam stigla upravo kod moje seke, a nadam se da su pitanja okej i da će odgovori biti cool. Jesu, jako su pristojne, stvarno. Dobro. Pitanje koje smo najviše dobile, to je pitanje da li menjate odeću. Mislim da bi bilo pametno da ti odgovoriš i ovim putem da se izvinjavaš za sve stvari koje si uništila i slično. No. Mislim da sve sestre imaju isti problem, a to je da uglavnom mlađa krade starijoj stvari. Nema to pravila. Znaš, ovo mi kod nas ima. Ja znam da ukradem, ali redko. Pošto, mislim, vola bih ja da mogu da ukradem njene trenerke, ali to je XS veličina u koje... Mislim da može da uđe samo jedna moja noga. Nekad i meni teško kad gledam ono M kao trenerku i kao kako bi mi lepo stajala. Da li menjamo odeću? Da. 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 Menjamo u suštini više... Ne možemo pantaloni da menjamo zato što ona nosi XS, a ja nosim SM, tako da to ne možemo, ali u suštini... Ali imamo one jedne što možemo. Da. Ali... A ti kradeš njih od mene. Ali mislim da je Milica veći kraljevac. Veći samo prosto dođe i ona kao, joj, sekice, koliko me voliš. Toliko me voliš da ćeš mi dati odnos. Da, pa prosto nađem način da to jest, ne dam joj prostor da me odbije kad mi nešto njeno treba. I onda samo uđem i kao, joj, koliko me voliš. I ona kao, Milice, ne. I znam da na kraju uvek popusti, ali stvarno, ja sam neko ko, na primer, skroz slabo kupuje haljenice, štikle, znači to definitivno da nemam u svom armaru, to jest imam, ali baš malo. I onda kad god mi tako za neku priliku nešto treba, ja odmah zovem i ona se ljuti, ali ovaj bre na kraju bi popusti. I tako. Eto, znači više ja od tebe kradem. Šta ne volite jednako druge? Ti čak i znaš šta ja ne volim kod tebe, zato što ja to 1000 puta kažem i 1000 puta... To svi kažu, u suštini, koji se druže sa mnom i koji su u mom okruženju i već znam da ćeš da kažeš to što uvek kasnije. Znači, to je njena najveća mana. Prosto, ako smo se dogovorile u 9, njoj treba da se kaže da si idu u 8. Da bi stigla u 9. Da. Tako da, to je nešto što ja... Ne volim kod tebe. Ne, ja sam svesna toga, stvarno, ba, to mi je baš... Ali to nećeš nikada promeniti. Ali to je nemoguće da promenim, ja se trudim. Ali znate, nema šanse. Ono kao krenem u 7 da se spremam brzo, ali sve se nešto dešava. Znači smak sveta, sve će da se desi, ali ja neću stići na vreme. Šta ti ne voliš kod mene? Pa kod tebe, to imamo... Mnogo, stvari. Čekaj, ti ja sam, ne voliš samo jednu stvar. Sani, ja sam bila fair i rekla sam samo jednu stvar koju ne volim. Ali ja ne znam kako sad da se odlučim za jednu stvar. Pa reci dve, ajde. Ne volim brzopletost. Mislim da je to onako glavno. Brzopletost što uopšte nekad ne razmisliš. Šta ću da kažem posebno. Da. I da. Kome ćeš da kažeš. Da. Nego nekako kao jezik ti je brže od pameti kad ono kažu. To je to stvarno. Nekad sam u tvom društvu gde nešto kažeš i stanem ako zaledim si u fazonu, molim te Bože da nisam ovde trenutno, ovo sad nije rekla. Ili ono krenem da vadim situaciju, ne bi li ona ukapirala možda šta je uradila. Ne, ali ja uvek teram do kraja. Ja ako sam rešena da nešto kažem, to je to. Ne, nije mi dobro kad pomislim. Brzopletost u suštini. I surovo, iskreno. Dobro, iskrenost to možda može da bude i vrlina, ali kod mene je man. Da, pa dobro. A to ti je to ne razmisliš gde ćeš to da kažeš. Da li volite slične stvari, imate li isti ukus? U 80%. Ja nisam neki ljubitelj sportskih stvari, a ona nije ljubitelj haljina i štikli. A ja mogu da ostanem gladna samo da bih kupila štikle. Znači, bolest. Ne, pa u suštini imamo isti ukus. U suštini znamo šta jedna... Ne, najbitnija stvar jeste da ja znam šta ti voliš. Da. I ti znaš šta ja volim. I sad recimo da mene neko pošle na kraj sveta i sad da moram njoj da kupim poklon, neki određen, ja bih znala šta bi se njoj svidjela, mislim da isto da, i da, ti za mene. Da, u suštini imamo isti ukus. Da. To je problem, mislim problem, razlika što ja više volim možda trenerke, a ti ćeš više
da se odlučiš za neku košulicu, elegantniju, neke farmerke, a ja ću kao ne, ja ću trenerku i to je da. To. Da li vas ljudi mešaju? Ne. Ne, mešaju ono u suštini kao Marija, ne Marija, kao Milica. Da, da. I to, ali da nas mešaju, mislim da... Pazi, imamo sličnosti, to je istina, ali... Kako to da sam ja kovrđava ona prava? Bože, hiljaditi put da se da, provuče jedno isto. Da, prosto nemoguće. Ba, mislim da, da možda ono imamo obe kao pravo, ko su paje. Paje, kao, da. Ovako... Koliko često se vidite? Ali sačekaj, mešaju nas kad pričamo preko telefona. E to da, glas. Glas, ne znam ovako kako zvuči, ali dok da. Pričamo... Par puta sam se javila Danielu kao, kao, i on kao, Marice, gde si, tamo, ono. I onda, ono, nije nekako. Ukapirao je te kasnije. Da. Koliko često se viđete? Pa, bukvalno ne možemo da ne može da nam prođe dan ukoliko se ne čujemo jednom ili dva puta. Minimum. Svaki problem koji imamo, ono što ja najviše volim kod nas, i uz to i kod našeg brata, jeste što svaki problem koji imamo, mi rešavamo zajedno. Mi sednemo i kao, ima neko taj i taj problem, dajte ljudi da čujem i vaša mišljenja, šta mislite, kako mislite. I neizmjerno sam zahvalna svojim roditeljima što su nas tako vaspitali da... Kada ima problem, on se rešava kući i ostaje u kući. Znači, ne ide se od komšinice, dalje, bliže rodbini ili bilo koga drugog. Ne, to ostaje u kući i tu se to rešava koliko god je veliki problem ili ne. Tako da nama generalno problem trenutno što se ne viđamo svakodnevno i nije veliki, jer trebaš mi iskrslo nešto ili hoćeš da dođeš. To je 2 sata vožnje. Da, u suštini, pa dobro... Ne vidimo se tako često u poslednje vreme, jer imaš ti da. Neke svoje obaveze, ja neke svoje, ali video poziv, to je bar 2-3 puta dnevno ne. Sigurno. Bukvalno od najbanalnijih situacija gde, šta mislite, šta treba da kupim? Koju sliku da izbacim, da. Znači ono 20 slika ćemo jedno drugi da pošaljemo, kao šta misliš? I to je eto, neka baš onako sitnica. Ajde dalje. Preko kog programa sređujete slike? Ja imam problem što meni stalno šalju. Mnogo ti je lepa slika, koji program. Ja svima šaljem, Maja mi je sredila sliku. U suštini da. Meni slike na kojima se vide one kao boje drugačije i ostalo, kako veš, oni presetovi. Da, presetovi, da. Ja sam te presetove za... Ups, pardon. Ja sam te presetove za Lightroom, kupila preko svog fotografa Joce Živanovića. Kažem svog zato što je on neko koga ja zaista puno cenim i volim. I on mi je to skinuo, podesio i sve ostalo, tako da ja nekad iskoristim to, pa njoj sredim, iako ti nisam prosledila presetove, da možeš samo da ih koristiš. Nisam ti ni tražila. Pa da. Uopšte, evo sad, na primjer, mogu da uzmem, ali u suštini stalno još šaljem, nekako mi je lakše, kao tako da je malo... Hoće li Milica otvoriti YouTube kanal? Pa iskreno nisam razmišljala o tome. Meni kao pitaju, zašto ti se ne baviš... Gde je Milica u majnom live-u? Najčešće pitanje ikada. Ali mene i pitaju generalno ljudi, kao zašto se ti ne baviš kao snimanje... S obzirom da trenutno imaš bolje slike od mene. A ne, to uvek kažeš. Zašto pa da, zato što su tvoje slike zanimljivije. Moje slike su nekako... Ali ne, znaš šta je problem? Što ti i ja... Skroz nas drugačije ljudi doživljavaju. I skroz, a i ti i ja gledamo nekako drugačije na izbacivanje slika. Ti više voliš nekako poza, tebi je sve nekako bitno, a meni i ne toliko. Da, no, da budu opušteno sve, ja se izglupiram, rugam, smejem, zezam. I ti kao, jo, vrh ti je slika. A ti nikad tako ne bi uopšte stala da se slikaš. Pitanje za mene, da li bi se vratila u Rašku da živiš? Za mene je Raška jedno posebno mesto i to će zauvek tako ostati. To je mesto gde sam ja odrasla, gde su moje najljepše uspomene i moje najljepše sećanja. Ali isto također sada se jako lepo osjećam u Kragujevcu i bukvalno ne znam, kada bi me život naterao, verovatno da bih se vratila, ali opet tako koliko volim to mesto, opet tako me i odalje nekim svojim stvarima, bukvalno ako mogu tako da kažem. Ali dole je moja porodica, tako da naravno da bih se vratila, mislim, to je pitanje. Ono. Šta studirate? Večiti student se javlja. ja studiram pravni fakultet, Maja ekonomski fakultet. Koliko si je dugo terala da snimi klip? A ona me je, znači, nije me ni nije terala, znala, ljudi, nije me ni pozvala. Ja sam stvarno okačala na moj Instagram gde ona objavila kao sutra je snimanje videa kao sa Rosićka 96.
postavite pitanje i ja kao ovako gledam ono i kao, kao nemaš moj broj, zovi me da se dogovorimo šta i kako. Ali nije me teralo, nema potrebe za tim, prosto ako, ljudi, ako je ljudima nešto interesantno, ljudima koji nju prate, ako sam ja interesantna, ja ću ubiti tu. Pozdrav šećeri, da li možemo da očekujemo neki vlog posvećen samo vama dvema, u smislu da snimate kako, na primjer, kako izgleda, na primjer, jedan vaš dan kada ste samo vas dve same? Pa to bi možemo to kada budeš došla ili ti na par dana u Rašku ili ja na par dana ovdje ili ako budemo u Beogradu, negdje da se organizujemo, to bi baš bilo super. Mislim, ali najbolje bi bilo kad bi se Milica uhvatila u tom nekom euforičnom stanju, jer meni je jako žao što ljudi ne mogu da vide nju u nekom njenom moodu, bukvalno ono kad poludi, jer tad je definitivno. Da, ona tad ima najveću želju da me snime i kao, joj što ovo nisam snimila, ajde to kao ponovi. Ne, kako da pomoći. Nemoguće je. Ali ovaj bre, ne, to je bilo baš super jer bi ljudi vidjeli u suštini, ne znam, svašta nešto. Naše, ja bih voljela nekad da imamo kameru u stanu i da to možda snimi, da to bukvalno bude jedno pozorište u kući. Koliko svega. Se često svađate i oko čega najčešće? Pa, u suštini kad je i uništim neku stvar koju mi je jedva pozajmila. Evo, neću reći naziv patika, da ne bi bilo reklamiranje skupih stvari. Ja sam te patike skupljala novac dugo za te patike, konkretno. I onda je ona mene molila danima, ali mogu moliti da ih obujem. Ja sam ok, ja se ujutru budim. Posred patike, ovolika ogrebatina, ali ljudi, ne preterujem. Ovolika, stvarno. Bele patike, rez ovako. Ja sam htjela da umrem, da se ubijem. Ja nisam stvarno znala, ja cijelu noć ne mogu da zaspim. Legla ovako kako pored nje, gledam kako mirno spava. A meni teško, znači ne znam da li da se ubijem uopšte, hoće li imati efekta. Ako, bilo šta. Kao, tada stavim ključeve, kao da su pali skomode na njih i onako skroz ono izrezali. Međutim, kažem sebi, nemoguće, Milice, da padaš tako nisko. Ta ideja ti nije dobra. Ne vidi, i onda sam se ujutru prosto pravila mrtva i kao, moguće sam to ja uradila. I onda sam na kraju priznala da sam to ja uradila. I nisam toliko strašno prošla kako sam mislila. Znači, bila sam uveđena. Sužaram da sam ja uglavnom jača na rečima nego kad treba nešto da se... Da, tad je bilo ono kao, ne, više samo nema ništa u životu da si mi tražila. I ako važi, nema ša. Gdje da ti tražim nekako li ja? Jel bi imala sram uopšte da ti tražim nekada? I onda je Milica u mojoj haljini. Prošlo par dana. Jo, šta si to morala da kažeš? Samo haljini. Mislim da je sve na tebi. Možda nije ta ogrlica. Da. Koja je tvoja omiljena osoba? Moja omiljena osoba. Imam više omiljenih osoba i ne znam kojih osoba. Dobro. To jeste, da li u društvu, da li ovako kao... Pa postavila tvoja drugarica, pretpostavljena. Pa znam, ona bi htjela sad da ja kažem da je ona moja omiljena osoba. Jesi, ti si omiljena osoba. Da li se vas dve od uvek tako lepo slažete? Imamo mi dosta nesuglasice, uglavnom, zato što nemamo isto shvatanje i isto razmišljenje na temu nekih stvari, ali to je valjda normalno, zato što smo po karakteru dosta različite. Ali opet, previše smo iskrene jedna prema drugoj i kada dođemo do nekog problema, onda kažemo, ej, sedi, imamo problem, daj da se to reši. Mislim, ja svoj život ne bih mogla da zamislim bez nje. Zamislite da se ja dva dana ne čujem s njom, pa za mene bi to bio fras. Ne znam šta bi moglo da se desi, da se stvarno mi ne čujemo. I onda smo u zonu, prosto, previše otvoren odnos i previše ljubavi ne može da nam uništi odnos koji imamo, bukvalno. Razmišljam šta si rekla. Šalim se, ne, pa da li se odu... Pa kad smo bile mlađe, naravno da smo se raspravljale, svađale, svašta, to je normalno. Ali u suštini se slažemo. Nekad ono jedno drugo i kažemo kao poludimo, iznerviramo se možda nešto što je malo preterano, ali da. Zaboravimo. Ali to se brzo zaboravi. Da. Da li imate nadimke? Ja sam nekako stvarno volim da izmišljam nadimke dragim katastrofa, ljudima. Katastrofa, ali katastrofa. I nekako iz ljubavi stvarno dajem neke glupe nadimke i svi su u fazonu, zašto to?
zašto si to rekla, kao pored toliko lepih nekih, ali nisu mi ljubav nadnici, kao da ti kažem... Ne, ja, pazi, obe smo u fazonu da ne volimo jedno da kažemo ljubavi, dušo, hej, srce. Meni je to lično previše otrcano i previše isfurano. Ja smatram da se ljubav ne pokazuje time ako kažeš e ljubavi nekome. Tako da, ja tebe zovem Ciki. I Mihajlo je skoro to nešto rekao, kao je Ciki. Verovatno mu navika od mene, da. Ja nju zovem Ciki, a ona mene razne nadimke. Ja stvarno dajem glupe nadimke, prosto me sramota sad kad izgovaram to ovako javno. Znam, ja ti kažem... onako kao ljuto i nervozno, Maričina. Da, kad si ljuta i besna. A nekad kad hoću da ti se, ono, kao umiljavam, Mačorak. Da, i... Mačore. I... Jedan najglavniji, vjerojatno si zaboravila. Koji misliš? Maksimilijan. Maksimilijan. To je kao Maksimilijan i onda kao Maksi, skraćeno. Da, verzija ima. Da, šta mi padne na pamet? Stvarno, baš dajem neke nadimke, ono, i bratu, i svim ljudima oko mene. Dobro. To mi je nekako interesantno, da lupam. Koje su vam vrline? Wow, ostali bi do sutra slušajući vrline o meni. Ja nemam jednu vrlinu, inako ljudi misle da sam veštica. Inako ljudi misle da sam ja veštica. Pa ljudi mogu da misle. Šalimo se, naravno. Moja vrlina... Ne. Tvoja vrlina je ta što sam previše... dobar čovjek. Ti, na primjer. A ne, mislim, kako ovo zvuči kao glupo, kao sestre, kao je mnogo si dobar čovjek. No. Ne, ja stvarno... Ne, ja smatram da što sam previše lojalna. I koliko god da to ide na moju štetu, ja ću biti lojalna i tako da, eto, to smatram. Ne, ja smatram stvarno da si baš dobra osoba. Koja osobi. Prosto, osobica koja bi prosto u pola dana, u pola noći stvarno svima se uradila. Ja nekad se iznerviram jer ne umeš da prepoznaš kome osobu treba, koju da. Treba to da uradiš da. I osobu koju to ne bi trebala da uradiš. I uvek su ti svi isti, svi nekako zaslužuju sve od tebe. I daš se previše i prijateljima i svim ljudima oko sebe. Gde prosto smatram da ti budeš na gubitku jer uvek... Uvijek tebe nekako povrede ljudi na kraju, da tako kažem, ali isto. Dobro. Dobro, a tvoja vrlina? Nije valjda to... Nema ih! Ok, idemo na drugo pitanje. Zato što previše, mislim, to što previše voliš ljude. To što stvarno svoje prijatelje, ljude koje dopustiš u svoju blizinu, ti ih stvarno previše voliš. Iako još nema previše oko tebe, mora sortiranje onako na muški. I ono što ja volim kod tebe, a to ja nemam, pokazivanje emocija, znaš da zagrliš, znaš da utešiš, znaš da nekome pružiš ljubav, to što ja ne znam. Ja ne umem da kažem kad nekog volim, ne umem nekoga da utešim. Da, evo, banalno primjer. Banalno, znači ja uvek to pričam. Maja... Lično mamu, definitivno. Ja se sredim za grad maksimalno. Izađem kao, mama, vidi me. Šta ti fali? A ja, trud, vreme, znači matura bez malo. A šta ti fali? Ok. Odem kod Maje, isto tako. Majo, vidi me. Reku, nešto nisam baš zadovoljna večeras kako sam se sredila. Nisam ja. A ona, pa nisam ni ja nešto. Ok, Majo, boli me glava, i mene nešto boli glava, i da ne nabrajam. Ne umem da utešim, znači, zaista ne umem da utešim. Ali to je stvarno katastrofa. Prosto, šta da radim? Omiljeni brend kada su torbe u pitanju. To je moja Sana, jel da? I ona da. Je rekla da je pozdravim obavezno. Ćao, Sano. Moju drugaricu Sanu. Pa mislim da je kod mene to očigledno. Michael Kors. Definitivno. Definitivno, najviše ih imam. U suštini najviše ih. Ja volim i Pinko, zato što su jako kvalitetne tašnice. I nas dve smo... moram i to da nabrojim. Da naglasim, pardon. Recimo, ako imamo određenu sumu novca, ona će otići u Bershku i kupit će 3 džaka garderobe. Ali bukvalno doslovno 3 džaka. Pa dam primjer, Bershka, Zara, Stradivarius, Mango, pošto mi volimo te brendove. A ja ću otići kupiti jednu torbu i neću imati majicu da obučem, ali ću otići da kupim torbu, zato što smatram da su to stvari koje ja volim i na koje ću ja potrošiti novac, a ona definitivno ne. Ja. I onda, Maksime, jer bi mi pozajmila torbu, kaže, Milice, kad ćeš da kupiš torbu? Znači, kad ćeš da se udostojiš da kupiš torbu? Ne. A i kad kupim, u suštini kupim
ranac, nešto kao više sportski nego elegantno. Prosto ne znam, smatram da mi je stvarno potrebno da nekad onako shvatim da mi stvarno trebaju haljenice, suknjice, više štikali. I kad god kažem sebi Milice, to je sljedeće što ćeš da kupiš. Definitivno ispadne nešto što mi se više sviđa. I mislim da je ovo posljednje pitanje, a to je da opišete jedna drugu u par reči. Jedna drugu u par reči. Evo ja ću tebe. Ajde. Brzopleta. To si već rekla. Čekaj, tvrdoglava i nisi baš. Ti i nađija sam, ja sam malo i nađija. Više da, više se i natiš. Ljutiš se. Brzo. Ali brzo planem, ali... Ljutilica. Brzo planem, ali brzo i oprostim. Da, ti se ljutiš za svaku nekako sitnicu, kao ono, ali... Dalje, šta imaš kod tebe da opišem tu par reči? Hoćeš ja da kažem za tebe dok ti ne smisliš. Ti si užasno tvrdoglava. Užasno, užasno, užasno tvrdoglava. Zlo pamtilo si. Da, to jesi. I zato što ti apsolutno nikome ništa ne opreštaš. Meni je žao što ja to nemam zaštitničko kao što ima ona u sebi. Jer ja, ako kreneš da se svađaš sa mnom, ja ću samo da prećutim i to je to. A ona ne, dok te ne dosokura. Dok osura za sve pare... Neće da stane, znači ubiću u vama svaki atom želje za svađu. Branim svoje mišljenje. Da, sam. I pritom s njom ako uđete u konflikt, nema šanse da ćete ga dobiti, nikako. Tako da, eto to, šta još mogu da kažem za tebe? Da, da si izuzetno inteligentna i da si jako duhovita, to što ja nemam u sebi. Da, Maja, prosto Maja... Smisao za humor mi je nula. I nula je mnogo, znači... Da, minus... Maja, ti si bukvalista. Da, da. Bravo, bukvalista si. Kad god nešto kao pokušam da se našalim, znači ti kao... Što si to rekla? Da, i ja mnogo verujem ljudima. Ako smisao si, da. Da. I ako, za mene je reč, ja kao da sam živjela u 13. veku. Tako da, ako smo se dogovorili da će nešto biti tako i tako, ja ću sebe da, ono... Maja je stvarno ona osoba koju kao pitaš, ej, kad ćemo na kafu? Maja kao sutra, ona stvarno sutra samo pije kafu. Znači, ona će vas zvati na tu kafu, što je na onu kafu koju niko nije izašao, ona da, izađe. Da. Zato što ja sam stvarno neko ko bukvalno štedi svoje vrijeme i ako raspoređujem svoje vrijeme, ako smo se mi dogovorili da to bude sutra, onda definitivno ide tu onaj spisak sutra i to je to. Da, šta još mogu da kažem za tebe, da si... neko ko prebacuje svoje obaveze na druge. Hoćeš, molim te to da mi uradiš i da mi završiš. Znači, ono pozvano, ok. I još jedna bitna stvar, pa ćemo završiti, pošto ovaj video već predugo traje. Nas je troje u kući, to je petoro, mama, tata i nas troje. I kad se šalje neko u prodavnicu, šta mislite ko ide? A šta mislite, zašto to nisam ja? Zato što Milici uvek treba pola sata da se sredi za prodavnicu koja je ispred zgrade, a meni je totalno nebitno da li ću izaći u pidžami ili da li ću izaći u majici, što ne smatram svojim nekom vrlinom, za razliku od Milice koja nigde ne ide nesređena, nedoterana i sl. Mihajlo je već posebna priča. Nikada ne znaš koga ćeš da sretiš. Da. A Mihajlović posebna priča koji je ono u pozonu, ej, daći ti 50 dinara da mi raspremiš krevet. Ne, pa on i dalje se time vodi, stvarno, on i dalje 50, 100, 200 dinara da mu se koliko sredi soba. Sve zavisi od posla. Od obima posla, misliš, da. Tako da, eto, u suštini, drago mi je što ste nam postavili veliki broj pitanja. Mi smo malo sortirali, pošto bilo je nemoguće, naravno, da se odgovori na sva. Tako da, drago nam je što nas pratite, to jest što me pratite i uz mene i nju. I nadam se da ćete uživati. Ukoliko vam se ovaj video dopao, obavezno komentarišite, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, a mi se uskoro vidimo. Ćao! Ćao.